A prvi srpski film koji kao jednu od teme ima i pandemiju koronavirusa biće Pored tebe. Reditelj je Stevan Filipović koji je najavio da bi to trebalo da bude nastavak priče i filma Pored mene. Stevan je jedan od naših gostiju, a sa nama je i Nina Nikolić, glavna glumica. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, ovo je nastavak filma Pored mene koji se odvija 5 godina kasnije, da kažemo. Glavnu ulogu tumači Mina, a to je lik novinarke tabloida Ksenije koja kreće u potragu za nestalim drugom iz razreda u vreme izolacije. Pa Stevane, kako se odvija potraga u vreme kada smo svi bili zaključeni i zatvoreni? E pa to je ono što je u stvari interesantno i to je taj neobičajna okolnost koju nam pandemija daje zapravo, da mi ne možemo da izađemo iz kuća, moramo da rešavamo neke takve probleme i onda mislim da je taj trilerski zaplet baš interesantan sa tim ograničenjima. Ono što ona može svakako da istražuje je taj naš digitalni otisak na društvenim mrežama koji svi ostavljamo, ti naši identiteti koji su zapravo tamo, dostupni su. E, samo je pitanje da li je dobra novinarka i šta će uspeti da zaključi iz toga, kako će iz tih razgovora putem Zooma, Skype-a i tako dalje sa potencijalnim tim osumnjičenima ili ljudima koji možda nešto znaju, neke tragove imaju, moći da izvuče ono što je bitno da reši tu Agatha Christie misteriju koja se dešava 5 godina posle onog zaključavanja u filmu Pored mene. Ono što je veoma interesantno u ovoj priči jeste da se retko dešava da se neki film, da se neka priča o nekom dešavanju snima dok se ono još uvek odvija, odnosno dok traje. Da li to znači da priča o ovom filmu nije mogla da čeka? Pa nije mogla da čeka, između ostalog zato što nekako se samo složilo. Mi smo krenuli u pripreme za snimanje 3. dela, koji se zove Pored nas i koji se dešava 10 godina posle... Znači, biće i trilogija. Tako je, znači ovo je buduće Pored trilogija, Pored mene, Pored tebe, Pored nas. I onda smo bili, kao i svi ostali, prosto zaustavljeni u tom procesu, zato što su mu pripreme zahtevale izlazak na teren, rad sa ljudima, sastanke sa velikom ekipom i onda smo rekli hajde kako možemo kreativno zapravo da iskoristimo to vreme koje imamo, da možemo smislimo nešto zanimljivo i pametno, a da ta situacija koja nas je pogodila u stvari nekako radi u našu korist. Tako da mislim da je umetnost fenomenalan način da se pobegne iz zatvora koji je recimo ta epidemija nametnula mnogima. Mina, kako se tebi sada iz ove perspektive čini uloga Ksenije? Koliko je ona intrigantna, zanimljiva? Šta je na tebe ostavilo najjači utisak? Pa tek sam u ovom procesu počela da je otkrivam, jer u prvom delu sam nekako jako malo informacija imala o njoj, nije to bio toliko, rekla bih, trodimenzionalni lik. Više sam imala neke tako informacije koje bi mogle da mi pomognu da ja nešto uradim od tog lika kao epizodna uloga. A u ovo smo krenuli dosta ozbiljnije i baš smo išli do najsitnijih detalja njenog karaktera, navika, dosta stvari koje se neće videti u filmu, tako da, mislim, koje su mene značile u toku samog rada, ali svakako i jeste jako interesantna osoba sa svim svojim manama i vrlinama i mislim da će, ako publika vidi deo toga što smo mi sve radili i skockali, mislim da će biti dobro, interesantno. Šta je za tebe bio najveći izazov tokom čitavog snimanja? Da li postoji neka interesantna anegdota? Pa najteže mi je zapravo bilo zato što ima ta jedna strana Ksenije zbog koje ona tako lako može da se bavi tim tabloidnim novinarstvom koji nisu baš najčistije stvari jednog čoveka i to je teško zato što ti stvarno moraš da iskoristiš neke svoje mane, da ih prikažeš, da ih iskažeš, možda to neće niko znati da je tvoje, ali ti moraš da se suočiš sa nekim svojim stvarima, da izvučeš iz sebe i da shvatiš da možda i ti imaš te neke mane, loše strane, što sam uradila i nekako mislim da sam sebe malo pročistila možda kroz ovaj film, ali te stvari meni nisu bile lake. Evo, rekli smo da će postojati trilogija Pored mene, Pored tebe, Pored nas. Međutim, svi se odlično osjećamo i filma Šišanje. Postoji li neka
zajednička nit koja se provlači kroz sve ove priče? Pa to je zanimljivo pitanje, rekao bih pravo pitanje, postoji. Ali... ne smijemo da otkrivamo kakva i koja, ali zapravo je pored tebe neka vrsta nastavka i filma Šišanje i filma Pored mene. Tako da je to još jedna od stvari koje mislim da će biti izuzetno interesantne publici i na taj način mi gradimo jedan širi svet imaginarni u kojem ti likovi žive, nešto slično onome što su radili ljudi iz Marvela kad su pravili ove osvetnike, pa sve te sporedne filmove, pa u jednom filmu, ne znam, Kapetan Amerika glavni lik, a onda imamo njega kao sporednog junaka u Avengersima i tako dalje. Tako da, naravno, to je ono najviši nivo, a mi na nekom našem nivou pokušavamo da napravimo taj ubedljiv imaginarni, kako oni to kažu, univerzum, gde ti likovi stvarno postoje i rastemo sa njim i razvijamo se. Mislim, pomenut ćemo kasnije iz jednog drugog razloga Harrya Pottera, ali Harry Potter je dobar primer filma koji je rastao zajedno sa publikom. Kako je publika rasla, tako je evoluirao nekako, čini mi se, i sam sadržaj tih filmova. I to je bilo onako kao neki veliki socijalni eksperiment koji je izuzetno interesantan. Mislim da nešto slično sad pokušavamo i mi da uradimo ovde. Evo, Stevane, ti nisi htio da nam kažeš o čemu je reč, ali si postavio pravu malu zagonetku pred naše gledaoce, pa svakako mogu da pogađaju, a da li su uspeli da pogode, da li im je to pošlo za rukom, vidjet će kada budu odgledali film. Još neke od glavnih uloga tumače svakako i Ceca Bojković, zatim Branislav Trifunović, ali imamo i gošću iz inostranstva, reč je o britanskoj glumici Mirjam Margolis, koja je nama dobro poznata kao učiteljica iz serije filmova o Harryu Potteru, zatim glumila je u Crnoj guji, a dobitnica i BAFTA nagrade za Scorseseov film The Age of Innocence. Zanimljivo je da ona ovde glumi baka Veru koja živi u Beogradu i ima psa koji se zove Tito. Pre nego što čujemo izjavu gospođe Margolis o saradnji na ovom filmu, zašto se pas zove Tito? Pa baka Vera je u stvari engleskinja iz Manchestera koja se zaljubila u jednog Srbina i 60-ih došla u Jugoslaviju. Onda se zaljubila i u Jugoslaviju i u Tita. I onda je ta pudlica koju ima nekakva uspomena. Znate da i Tito imao pudlice. Ima čak i oni snimaka. I dalje mogu da se nađu na YouTube-u kad pudlice prekidaju konferencije za štampu. Tako da je to mali omaž, jeli, tom periodu gde je ona zapravo u toj državi u kojoj je ostavila srce i provela veći deo života i nekako ona ne može da se pomiri da ta Jugoslavija više ne postoji. Deo toga je prenela i na svoju unuku Kseniju i to je jedan jako interesantan i dinamičan odnos između njih dve. Baka Vera zna malo i srpskih reči, pa je Mirjam morala da uči srpski za tu ulogu, ali meni je nekako ostvarenje svih rediteljskih snova da sama prilika da sarađujem sa takvom glumicom. Uskoro ćemo nastaviti razgovor, ali sada čujemo šta je gospođa Margolis rekla o saradnji na filmu. Iako snimanje nije dugo trajalo, mislim da smo izgradile odličan odnos. Nismo se poznavale pre samog početka proba i snimanja, ali sam ja tokom rada i tekako osjećala da smo koleginice. Pokušavala sam i trudila se da uradim sve kako treba i bilo je teško, pošto je u jednom trenutku trebalo da pevam, a to je za mene nemoguća misija. Ja to jednostavno ne mogu. Sve u svemu, bila je to jako izazovna uloga, ali opet ako se ne okušate u nečemu, koja je onda poenta? Stalno moramo da testiramo sami sebe, jer to je ono što ja smatram da čini umetnika. Uvek moramo da se više trudimo, da posežemo za nebom. Moramo da radimo teške stvari, a ovo je bilo teško. I meni je bilo tako snimajući ceo film. Pomerala sam svoje granice i Stevan je jako dobar u tome. Kao što ste pomenuli, Stevan vas ne bi pustio sa osrednjim replikama na srpskom. On gura sve dok ne dobije najbolje od glumca. Until he gets the best of an actor. Mislim da je sjajan reditelj, u svakom smislu, izvanredan reditelj. I verovala sam mu kao i vi, i isplatilo se. Volela bih da opet radim sa njim. I volela bih da dođem u Srbiju i čujem kako taj jezik stvarno treba da zvuči. I'd love to come to Serbia
and hear how the language should be spoken. And, you know, Srbija je komplikovana zemlja sa isto tako komplikovanom istorijom, a mi o tome u Engleskoj ne znamo, jer zapravo vrlo malo znamo osim britanske istorije. Evo, dakle, čuli smo gospođu Margolis. Stevan je dobio pohvale. Srce za Mirjam. Mina se našla ponovo u ulozi novinarke, baš kao i u filmu. Kako je došlo do saradnje? Pa, naš agent u Britaniji, Markus Eigar, koji je i pridruženi producent na ovom filmu, je zapravo, on je sarađivao dosta dugo sa organizacijom koja se zove Srpski City Club u Londonu. I tako smo se i upoznali. I mi smo, u stvari, ja sam uspostavio kontakt sa Mirjam još 2016. kada je pored mene bio prikazivan na Cambridgeu i u britanskom parlamentu. I to je bio razgovor vezan za neku drugu ulogu, za jedan drugi film. Međutim, mene je fascinirao koliko je ona žena obrazovana i koliko zapravo ona je skromna ovde, pa kaže Englezi ne znaju puno o istoriji drugih zemalja. Ona zna baš dosta o bivšoj Jugoslaviji i uopšte o celom ovom području i dosta vlada nekako činjenicama istorijskim. I to mi je bilo inspirativno, i onda kad sam krenuo da razmišljam o ovom filmu, to je bila najluđa ideja koju sam mogao da smislim. Ja nisam verovao da će to stvarno da se desi. Međutim, onda smo probali, nekako Markus je uspostavio komunikaciju sa njenim agentima i ja sam napisao biografiju Bakavere. Dakle, nisam joj poslao scenarija pre te biografije, prvo sam napisao ko je ta osoba i celu njenu životnu priču, koja dosta onako ima i tih tragičnih elemenata i komičnih elemenata i jedan lep, veliki život. I onda sam u stvari rekao da je kao njena istorija i istorija bivše Jugoslavije na neki način. Samo jeste pogled malo sa strane, pošto je Engleskinja koja se zaljubila u tu zemlju. Ona je to pročitala, oduševila se i shvatila u kakvim uslovima radimo. To je nije bio problem i pristala je da igra. Tako da vrlo brzo smo počeli probe sa Minom i to je onako bilo stvarno podiglo, ja mislim, film na jedan jako, jako visok nivo. Mina, u filmu Mirjam je glumila svoju baku. Kako je izgledala saradnja? Čuli smo da je sad imala i raznih izazova. Jedno od njih je bilo pevanje. Kako se snalazila i sa srpskim jezikom? Naučila je neke reči? Jeste naučila. Mislila je da loš izgovara. Tako je imala malo problem sa tim da li će sve da izgovori kako treba, ali mislim da je jako dobro to uradila i jako je vredna, i ona, s obzirom na to da ima 80-ak godina, 81, ona je to stvarno fenomenalno podnela i jako je lepo to izgledalo. Mi smo se uključivali sa njom preko Zuma, tako smo i snimali. I ona i pevala i govorila srpski i menjala lokacije sa kreveta na fotelju, vamo namo, baš je bilo naporno dosta za nju i snimali smo cele dane to kada smo snimali nju, ali bilo fenomenalno i baš me mama pitala kako ti treba da snimaš za Mirjam, ali ona baš, ovo nije ceo intervju pa se ne čuje čemu smo pričale, ali ona je stvarno tome od početka pristupila kao da smo mi svi potpuno ravnopravni i ni u jednom trenutku se nije osetilo sad da je ona sad velika glumica, da je toliko starija od mene. Tražila je pomoć, oko čega je pomoć bila potrebna, u nas je to dobila, mi smo nje mogli da dobijemo šta god nam je potrebno i stvarno je bila fenomenalna saradnja, dosta prijatna, ljudska, prava, iskrena, lepa, baš jako lepo iskustvo. I evo da iskoristimo priliku što ste naši gosti, da se osvrnemo i na nagradu, na specijalnu nagradu na Festivalu filmske fantastike u Francuskoj, u Mantonu, pre nekoliko nedelja, koju je Stevan dobio za film. U pitanju je kratak film inspirisan filmom Ratovi zvezde, ali tako? Tako je. Pa koliko je ono što prikazuješ zapravo u svojim filmovima, dugometražnim, blisko ili daleko od onoga što zovemo fantastika? Pa, mislim da je fantastika, može da bude fantastičan poligon, fantastika fantastičan, da. Zanimljiv poligon zapravo da se priča o nekim vrlo aktuelnim socijalnim ili političkim temama. To sad što je samo drugi način da se priča o tim stvarima. Tako da ja sam zapravo pravio film kakav bih i inače pravio, samo što je žanr promenjen. I mislim da smo lepo iskoristili poslednju šansu da pobegnemo u inostranstvu pre nego što je Slovenija zatvorila granice. I zaista se i
lepo proveli na tom festivalu u Mentonu, videli puno interesantnih filmova iz celog sveta, to je međunarodni festival filmova fantastike, i ja sam izuzetno ponosan na celu ekipu koja stoji iza filma, kojoj zapravo pripada ta nagrada. To je nekako svedočanstvo tog zajedničkog rada i ljubavi koju smo uložili svi mi koji smo, jeli, proizveli taj kratki film prošle godine, koji je prikazan u stvari u bioskopima pred poslednju priču iz sage o Skywalkerima, ovaj Rise of Skywalker deveti deo. Tako da je to to. Drago mi je da se lepo okončala cela saga o našem kratkom srpskom Star Warsu. I evo, još jednom čestitke u ime ekipe jutarnjeg programa. Stevane, Mine, najlepše hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Mi se nestrpljenjem čekamo da vidimo film Pored tebe.